Kao Džemu Kajsi. Znači da je Breska u pitanju. To je ta ekipa, to su skupe ti. Ćao ljudi, danas radimo Baby Food Challenge! Baby Food Challenge! Baby Food Challenge! Šta je fora? Da probamo šta je to toliko dobro što mala deca treba da jedu. Zdravo za njihov organizam, što je dobro, što je puno vitamina. Ajde kao kobojagi da vi ne znate šta je pa da pogodite. Pa ne znam, brate, šta? Ja ću sam reći slano. Hvala ti, brate, koliko si može, svako ima kašikicu. Oj, kako izgleda. Bebe hrana. Uj, fuj. Pa brate, hrana. Za bebe, ovo vitamin se. Ajde, 3-4 sad. Nemoj tres nazad. O, bebe jedu, ovo je super, brate. Oh my god, odvratno. Velika mi je kaš. Druže, ovo je 200 dinara. To se može najzvedati. Uuuu. 4, sad. Ja nisam celu. Imam nešto kažem bebima, bebe svaka vam čast. Brate! Ko će da pogodi čega? To je, brate. Možda praš posljedno? Neko meso, neko odbrat. Aj, jao, pa ti nije... Koji sevič, brate. Osim miris odavde, znači nije mi dobro. Aj, ko će da pogodi šta smo imali? Mladen, dok se još nećeš ukus, ili ćeš pogodiš ponovno? Ne, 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 ne! Preskva i junetina. Šargarepa i junetina. Šargarepa i junetina. Povrći se junetina. Luk, paradajz i šargarepa. Ajoj. Ajmo dalje. Ovo je nešto zeleno. Kako je ovo, brate? Ja sam već inspirisan bojem. To znači to je priroda, zdravo nešto. A ja zdravo. Ovo sigurno je mnogo bolje. Nije bolje. Ovo sigurno je mnogo bolje nego ovo što smo ovo probali. Ajde. Ja sam samo prala u kašku. Pa što nije znao, ubrse da svi prišemo u kašku. Pa miriše na brokoli. Brokoli? Brokoli, nije loše, dobro. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemojte, brate, ovo je baby food. Znači, ovo deca jedu stalno. Koja deca, bre, došli su mi suze u oči, gle. E? Ovo je kao da se bebi povraćala, je li? Čak i boja taka neka. Lijepa boja iz creva. Saki ti mi više zgadiš nego što ga. U, dobro. Što lažeš da je dobro naranđa neka. Meni je šuj kaška, ja sam odbila ono po štefi, onda... E, kao Džem od Kajsi. Znači da je breska u pitanju. Džem od Kajsi znači da je breska u pitanju. Kajsi je breska u pitanju. Sad mi je jasno da što one bebe pljuju ono. Aj, reću vam, imaš šargarepa i još nešto. Breska. Breska. Pirinač. Kaj si je? Pirinač, brate. Zašto je kupio? Al pirinač, brate, i šta ga rira. Ti nemaš pravo pogađanja. Daj mi probiš malo. A brate, ti nema ubrus. Jabuka. Jabuka. Evo Miloš. Ovo čak ću potajno možda i pojesti kad se završi kupa. Ho ho ho! Hoću vrata, da mislim. Ajme še jedno ovaj veliki šorbata. Šakrepa i jabuka. Ja neću, neću ovo bebe, nije. Aj, joj brate. Brate, to je isto ono. Ali bukvalo mali mozak, kao kaže, nemoj saki konju jedan. Ovo treba se staviti. Malo ovo čini. Brate, evo vidimo da... Nemoj, nemoj. Nemoj, ajde. To je Milka. To je Milka. Krava, volka. Milka, i na Milki ima krava, pa stano jedeš, naco. Ajde, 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 kaška. Ajde. Sima i deri. Naco, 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 bra. Mlade, ne, vadit ćeš i ti. Vadit ću, uzmi lijepo to, ajde. To ti idu. Ajoj, koliko je loše. Opet su i suze. Pa koje djeto će ovo da jede, brate? Djeto, brate, verovatno, djeca će umreti od gladi, budu li ovo nasili, brate? Ljudi, nemojte djeci ovo davati, po radioaktivno, brate, ovo je haos. Ajde! Nemoj način! Nemoj, Mila, te tvoje fore. Dosta ti, sad idu tvoje challenge, Omine. Ja ovo nekaj kupa šteta, nekaj. Ajde, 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 samo pojedi. Ajde, ajde. Kao lek. Kao lek, ajde, kao lek. Da te čujem. Šuke, buraz, brate, gotovo. Slanine na kalapka, posluta pa izvučeš. Posle kaže, jao, deca i hadna bolesna, mi hranimo ovom hranom za bebe. Čega vas bolesna, brate? Pogledaj malo, gdje mu oni nacrtani su ušima, dlakavi. Pogledaj malo, bebe nigde, brate, gle ovo. Dosipni mi malo vode svoje. Dosipni mi malo, nazad. Ajde, utvori ustupnicu. Jedi, jedi, jedi. Pomeci, Dobrić. Ovdje je nastana patka. Znači, patka. Tako da, patku nisam jeo u životu. Ja, ja.
O, dobro miriše. Običavajuć, uzet ću malo veću kašiku. Yes. Ajo! Da sma! Da sma, da sma! Ne, sad se A vidjela se. Nije, nije dobro. Iskreno, moja deca neće jesti. Ajoj. Brate moj. Znači, ovo je sve odvratnije. Ono još možda pomozi bilo, ono nešto. Ovo je? Ono naranđasto. Da, to naranđasto je bilo najbolje. Jabuka i mrkva. To sam dva puta izvadio. Kulje morske zvezde, osjećam ti. E, onda ostalo još jednom. Aj. Pomiješi. Ono ekspertu provolimo. Neka. Jo, preskla, ali... Sa nečim očajni sigurno. Gle, sak je kukuju za koji si sević u brasku. To je brato, ne piri, noć breskva. A šta bi ovo pogodili da nismo? Ajde, pirinač, pirinač, breskva i još nešto. Neko meso, a? Neko meso, jo. Šta je treći sastojak? Grošće. E, da čujemo da ste bebe, šta je bilo vaš favorit? Brate, šunka je. Brate, na kontam, ono... Izmeljite voće sami, deci, nemojte im ovo davati. Da, stvarno, znači bolje da odu u dvorište da... Stvarno ima ljudi koji daju ovo svoje deci? Da. Jel probaju to prema što njima daje? Mi smo luki davali. Ide ti on, vidi, vidi, baba jede! Koji vam je najbolji? Koji je najgori? Koji je najgori mi je ovo s kravama? Ovo je najgori. Nije, najgore s kravama. Sigurno? Da. Ubedljivo mi najgore. Ono s kravom je odvrata. Preći jesti hranu za pse. Legit baby food se završava sa hranom za kerovi. Da. Pošto je ovo toliko odvratno, da je mislim da ovo garam bolje. Šta ja radim sa svojim životom? Daj, ti govorim mladne Andrije. Brate, dobro miriš. Daj, toks. Kerovi znaju što je dobra stvar. Deca ne mogu da se buni, ker se buni. Kaže, alo, gazda, neću, ovdje samo ovako nogama. Ajde, pravo meni. Meni ekstra. Šta je ekstremno? Krašak, šargrepa i... i piletina. Daj da probamo ovaj. Daj ti ljudi, hrana za kjere, pa ne možeš biti loš. Toliko. Lik sveđa. Vidim. Nije najbolje. Ali... ali bolje od hrana za bebe. Vidi, bolje od hrana za bebe. Mogu graški ispuzniti. Pa nema ga. Sve brown, to je nečudno. Puno graška, sve brown. Druža, odrasno izgleda, ja neću stvarno. I završao moj klip, a ako vam se svidio, lajkujte. Zašto me gledate? Ja ću pojesti ovo sve.